Prepuni novogodišnje euforije, ali i želja za Deda Mraza, najmlađi su u Modernoj galeriji Centra za kulturu Lazarevac u okviru kreativne radionice akademskog vajara Dušana Rajšića naučili kako da naprave najlepše novogodišnje ukrase, jelku i irvasa. Monika, da li se ti pripremaš za novu godinu? Da. Kako? Pakujem ukrase sa mamom. Hoćeš li nakititi jelku? Da. Je li već počelo sređivanje? Da. A šta želiš da dobiš od Deda Mraza? Lutku. Jeste li naučili ovde da napravite neke nove poklone i neke nove ukrase za jelku? Da. Kako se pravi najlepši ukras? Prvo uzemo jedan krug i tu provučemo folicu i onda zavežemo. A šta je to tebi na glavi? Kapa. Koja kapa? Ko nosi tu kapu? Vilenjaci. Vilenjaci. A šta rade vilenjaci? Kome pomažu? Ljudima. I još, kome pomažu da pakuje poklone? Deda Mrazu. Kristina, da li se ti raduješ novoj godini? Da. Šta ćeš sve raditi za novu godinu? Hoćeš li nakititi jelku? Da. A koji je omiljeni tvoj ukras za jelku? Kako izgleda? Je li ima neku specijalnu boju? Koju? Crvenu. A šta se radi sada u decembru? Da li se ukrašava kuća za novu godinu? Ja mislim da da. Dobro. A kako se ukrašava? Hoćeš li imati ti jelku? Da. I šta bi još želeo da imaš za novu godinu? Koji su to ukrasi? Ninja kornjač. A kako se pravi jedan najlepši ukras za jelku? Imamo krug od kartona i provučemo ono za jelku. A šta ste vi danas kada vam je Dušan stavio te kape? Šta ste vi danas? Patuljci. A šta rade patuljci i vilenjaci? Jel pomažu Deda Mrazu? Da. A u ovom slučaju vi pomažete Dušanu šta da uradi? Da napravimo za ukrase za jelku. I da napravite i jelku. I šta još ovo oblažete? Irvasa. Da. Šta rade irvasi? Pomažu Deda Mrazu da raznese poklone, jel tako? A šta bi ti želala za novu godinu? Pa htjela bi puno slatkiša. Ova radionica je poklon pred novogodišnje praznike Dušana Rajšića najmlađima i primjer kako se sa malo novca može dočarati novogodišnja atmosfera i izmamiti osmeh na licu najmlađih. Irvas nas vodi u godinu novu, tako da ćemo ući u godinu novu čisto malo se treba osvestiti to dete. Ipak je uvijek pokušavam da napravim tu vezu sa reciklažom, sa zaštitom prirodne sredine. Zato se tu spominje taj irvas. Irvas je znači živo biće, životinja. A opet, eto, asocira na tu novu godinu. Naravno, radit ćemo i ukrase koje će deca poneti kući, jedan balončić i na jedan interesantan način, ostavljajući utisak da bi se ona ponovo, ta ista djeca vratila u galeriju, pokušavam da ih animiram, da ih pridobijem, da svraćaju ovaj prostor, da se družimo i dalje i da uđemo na takav način u svet likovne kulture. Ovo je vaš poklon deci, naravno kruna druženja tokom cele godine. Koliko će mališana proći ovu radionicu? Ja sam negdje računao negdje oko 200. Oko 200 imam sutra već novu radionicu. Tako sam ispremio nekih 5-6 irvasa, tako i ovih kuglica, balona, tako da je otprilike to neka cifra koja će da, eto, bude u ovoj radionici, znači prisutno. I ovo je i pravi primjer da se sa malo materijala, sa malo novca može napraviti novogodišnja atmosfera i zabava za decu. Možda i preporuka roditeljima. A jeste, radost je ipak ta koja treba da nas uvede u tu novu godinu. Opet ta mladost, deca i ostalo, znači sve je to nešto što eto, dade čovjeku volju da se angažuje i da pripremi ovakvu radionicu. Pored uspomena, mališani će sa ove radionice poneti ukrase koje su sami pravili, kao i fotografije sa neobičnim irvasom napravljenim od odbačenog materijala.